i bez predizborne kampanje i danas u Pirotu i širom Srbije došla da položi račun za sve što smo uradili u proteklih 18 meseci. Posvećenom, hrabrom politikom borbe protiv kriminala i korupcije, u kojima nismo štedili nikoga ko se ogrešio o zakon, ko se obogatio na račun građana Srbije. Došli smo da položimo račun i za našu proevropsku politiku, za datum za otpočinjanje pregovora koji nismo dobili, koji smo kao država, kao društvo, kao narod zaslužili. Došli smo da položimo i račun i za hrabru politiku i briselski sporazum koji je potpisan i u Narodnoj skupštini Republike Srbije potvrđen. Došli smo pred građane Pirota, ali i pred sve ostale građane u Srbiji, svesni činjenice da se u Srbiji teško živi, da je u Srbiji jako malo posla, jako malo ljudi zaposleno. Svesni smo činjenice da i oni ljudi koji rade, teško od svog posla i od svog rada i od svoje plate, mogu da žive normalno i opušteno. Zbog toga smo inicirali ove izbore. Zbog toga na izbore idemo. Da bi što snažnije ušli u reforme, da bi što snažnije napravili poslovni ambijent za ulaganja, za otvaranje fabrika kako ovde u Pirotu, tako i u Nišu i širom Srbije.